Muđo je prozivao Vidas. Lukta. Naravno, ljudi kažu ne proziva on mene, on samo govori istinu. A ja kad kažem istinu, ja prozivam, pa ne, mislim, evo te. Ja me je neko zajebava ovdje. Šta je ovo? Šta da mu kažem, brate, dete, dete. Nema šta ja tu da se mešam. Mada možda i snimim odgovor na njegovu konstataciju.